Dobro jutro, doktorka. Ćao, Ceco, šta imamo danas? Pacijentkinje Marković i Petrović su pripremi, one su danas na programu. Prebacite to doktoru Radonjiću. A doktor je već u operacijalnoj sali, ima korekciju slomljenog nosa, bio neki hitan slučaj. A šta ćemo? A morat ćemo nekog da prebacimo za sutra, nemamo više termina u sali. Ostavite Petrovićku, ona ima ozbiljnu operaciju i recite joj kao moramo ponovo da joj uradimo krvnu sliku. I dajte joj gratis bolnički dan. A hoću, ali ona se već buni, znate? Ako je do sad nesmetano živjela s malim grudima, preživeće još da je jedan dan. Hoće sigurno. Zovite mi Saru. U redu. Alo, Saro, idi kod gazdarice. Ej, Marko, otkud ti je ovako rano? Spremam se da izađem, krećem u teretanu, zakrađao sam načisto. Lepo si to smislio, ništa nisi spominjao. Kad sam sinoć došao, ti si već spavala. Kako je bilo u provodu? Opušteno, ništa specijalno. Znači, pravo je iz klabinga u teretanu. Peđa me nagovorio, njemu dosadno da vežba sam. Kako si ti? Čeka me paka ovde, šta misliš kako sam? To je tvoje prirodno okruženje. Kad se vidimo danas? Ne pre šest, što pitaš? Onako, bez veze. Ajde, moram da radim, čao. Izvoli! Dobro jutro. Zdravo, Saro, kako ide? Nije dobro. Dobili smo tužbu. Šone traži otpremninu 50.000 evra. U suprotnom će nas tužiti zbog otkaza. A koga mi da tužimo što smo za godinu dana uradili 5 korektivnih operacija jer klijenti nisu zadovoljni njegovim radom? Jesi zvala advokata? Jesam, on kaže da je za nas bolje da se nagodimo. Oni pa mi napomni da se nagodim s tom bitangom. Pa kao nismo ispoštovali zakonsku proceduru dok smo mu davali otkaz. Ubiću se, majke mi. Daj mi neki benzedin, eksplodirat ću. Nemojte, doktorka, molim vas, pa tek smo počeli. Dobro jutro. Vi ste poručili tort za gospođu Rađe? Da, da, spustite tu. Molim vas samo da potpišete ovdje. Dajte. Hvala. Doviđenja. Prijetno. Saro, kakvi smo s parama? Jel mi to možemo da izdržimo? Tanjušni. Pre 15 dana smo platili skener. A ga nismo uzeli na rate? Pa vi ste mi rekli da ga isplatim u celosti. Sad jedino da se dogovorite sa Šonetom pa da njega isplatimo na rate. Ko je dobar sa Šonetom? Danica i on su bili u šemi. E sad, kakvi su danas, ne znam. Aj, zovi Danicu. A pa nije došla jutros. Što, šta je s njom? Javila se da je bolesna. Aj, našla je kad će da bude bolesna. Halo? Stigla je torta koju ste naručili. Stavite je u frižider. Mo Marko je danas rođendan, poručila sam mu tortu, hoće da ga iznenadim. A on misli da sam zaboravila. A što vi lepo ne isključite mobilni, odete svojoj kućici i proslavite sa vašim Markom. Uzmite sebi slobodan dan. Doktor Radonjić može da završi sve pacijente na programu. A kako ćete vi bez mene? Pa jedan dan ćemo se valjda snaći. Misliš? Ma nego šta? Saro, šta bi ja bez tebe? Da. Ostali biste danas na poslu, a onda bi vas bolela glava. Yeah.
Sretan rođendan! Jebote, Bojana. Šta ćemo sad? Sačekaj. Zaključala nas. Kako zaključala? Lepo. Ostavila ključ sa spoljne strane. Pa kako ću ja da izađem? Ne paniči, smislit ćemo nešto. Ajde, oblači se. Ne, ja se odbija. Pa zovi je kasnije. Ko ti ovaj, majke ti? Peđa Mijatović, najveća legenda Partizana. Košarkaš? Futbaler, kako to ne znaš? Pa ne znam, boli me uvoz za sport. Ali ove kupovne torte su mi baš bez veze. Da te voli, zasukala bi rukave. Ne zezaj, nikad nije došla kući pre 4. Nikad, jel kapiraš? Šta da radim? Misliš šta ćeš da radiš? Ja se uopšte ne osjećam krivom. Uostalom, nikad ne bih ni bila s tobom da nisi navaljivao ko budala. Ja ne znam ko je na koga navaljivao. Nemoj se nerviraš, i ona tebe vara. Otkud znaš, rekla ti? Nije, ali danas, Marko, svi sve varaju. Ja i zove nekog da me otključa. Sve pa je pun. Nema problema. Evo račun. Pa, uviđenja. Može ovo? Naravno. Znači, četkice za zube, čokolada, voda i pasta. Keš kartice. Kartice. Neki ludak me uznemirava, zove se Marko. Možete samo da mu kažete da me više ne zove. Molim vas. Vrlo rado. Kako vam ime? Bojana. Slušaj, kretenu, Bojana nema vremena za tebe. E, ovde je neko ko će ti polomit njušku ako samo još jednom budeš pozvao, ti jasno? Dobro, Marko, ako si je ti muž i ja sam je dečko. I ne zaboravi, znam gde živiš. Aj, zdravo. Mislim da vas skoro neće zvati. Hvala vam. Izvolite. Doviđenja, prijatno. Doviđenja. Točio gorivo, bio zaključen rezervoar. Pa nema se nerviraš, nisam to ni kucao.
Zamisli, javio mi se neki bil me znobojenim telefon, tvrdi da je dečko. Svaka je čast koja carica. Na čisti strani? Pa ja na ženskoj uvek, sorry. Hoće li taj komšija, smorila sam se ovde. Evo sad će odveo dete u vrtić. Stvarno. E, ovo samo meni može da se desi. Ne mogu da verujem. Ajde, uvati ga. Gospodine, jeste dobro. A šta ćemo sad? Izvini, molim te. O, ništa, nemoj se izvinjavati. Ja baš volim suzavac za doručak. Ajde, odveži me. Ne mogu. Što? Da me klepiš nečim u potiljak, da me obogaljiš za ceo život. Ko se o mleko, o pečenju i jogurt duva.
Pa ti si kriv. Što si misliš unjao oko auto? Pa mislila sam da si neki manijak. Misliš, svaki muškarac je manijak dok se ne utvrdi suprotno, pa ga treba preventivno natopiti suzavcem. Dobro, pogrešila sam, ali i ti si kriv. Ja sam hteo da proverim da li imaš neki problem sa autom. Ajde sad kad smo utvrdili da nisi manijak, odveži me. Ne mogu, još nismo utvrdili da ti nisi manijak. Sram te bilo, ja sam dama. Ajde, čuti, jedva vidim kud vozim. Lago, meni još ćemo i da se slupam. Nećemo ako budeš čutala. Aj, pusti mene da vozim. Neka, hvala. Znaš šta? Ti si mene kidnapovao, ostavio si mi auto u divljini, mogla bi da te tužim. Poslaću ekipu da ti sredi auto, odvezat ću te kad budemo na bezbednom, a mogu i ja tebe da tužim jer si me napala suzavcem. Baš nisi džentlmen. Boga mi nisi ni ti dama. Hvala, Marko. Jel došla na posao? Nije. Jel te zvala? Da je zvala, javila bih. Dobro, na vezi smo. Pa možemo da budem i u vezi, samo prvo da se razvedeš. E, stvarno mi nije došala. Ćao. Kažare, kako ide? Eto, gura se, Ivane. A boli Zlatibor kad ga ja čupuckam. On skuplja lekovito bilje. Mnoge iz mrtvih izvadio. Legenda. Spusti prozor da ga pozdravim. Čikažare, on je mene kidnapovo. A što si je kidnapovo, Ivane? Njoj se pokvario auto. Ja stao da pomognem, a ona mi isprskala suzavca. Da nemaš neku biljčicu za oči, jedva gledam. Evo ti kamilica. Skuvaj. Prohladi, isperi oči par puta i ne petljaj sa divljakušama, Ivane. Sram vas, bila sam lekar specijalista iz Beograda. Beograd? Pa to je najveća divljina. Asfalt, džungla, ljudi kad tamo podivljaju, polude, načisto, dođu ovdje kod nas u ovu pitominu da se malo smire. Da nisi slučajno očni lekar? Estetska hirurgija. A kakva hirurgija? Ulepšava žene. Ako voliš da budeš lepa, evo ti ovo duša. Turi u ladnu vodu, neko stoji dva dana. Ovo ti je za kožu da bude ko svila. A jeli, jeli baba Božani to daješ da ti bude ko svila? Sram te bilo, ja sam čovjek udovac. Aj zdravo, vozi! A šta ti radiš osim što kidnapuješ ljudi? Imam neki mali biznis. Reci gde da vozim. Nemam pojma. Imaš nekog na Zlatibor? Nemam nikog. Onako volim da dođem. A, znači redovna gošća. Sad nisam bila 20 godina. Kako onda voliš da dođeš? Pa kad sam bila klinka, dolazila sam sa mamom. Imala sam alergije, a ona se lečila od štitne žlezde. A i Ćale je voleo da dođe. Zbog pritiska? Zbog pršuta i rakije. A koja te muka sad naterala? Htela sam da zapalim iz Beograda i eto, nisam smislila ništa pametnije. I nema ništa pametnije od Zlatibora, ako mene pitaš. Znaš neki dobar hotel? Ma naći se.
Grand Hotel Tornji, Gant Snow, odlična hrana, dobar spa. Jel može? Ok, samo me odveži, molim te. Evo odmah. Vidi, znam da nismo krenuli najbolje, ali ja bih da popravim utisak. Ja sam Ivan, inače. Bojana. Bojana, ja već neko vreme razmišljam da malo skratim ovaj moj nos. Ako imaš čekić u gepeku, možemo odmah. Pa ja sam mislio nešto suptilnije. A možemo da napravimo neku kompenzaciju? Kakvu kompenzaciju? Pa, na primjer, ti meni središ nos, ja tebi organizujem kongres o savremenim tokovima u korektivnoj hirurgiji. To ti se uvijek svodi na promociju najnovije generacije implanata. Dobro, malo da ispromovišemo Zlatibor i smislimo neki slogan za tu priliku. Može. Diši duboko, gledaj visoko, ovo je Zlatibor. Bravo. Uzmi slogan i to ti je za vožnje. Šta ćemo sa suzavcem? A šta ćemo s kidnapom? Pomeri se da prođe. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli u Grand Hotel Tornik. Može jedna jednokrevetna soba? Naravno, baš u ličnu kartu, molim vas. Zvolite. Hvala. Kako ste putovali? Ne baš najbolje. Zbog čega? Gužva na putu? Problemi druge prirode. Putujete iz Beograda, je li tako? Da. Koliko dugo ste putovali, ako nije tajna? 12 sati. Molim? Rade, slušaj ovo. Gledaj visoko, diši duboko, ovo je Zlatibor. Kako ti se čini? Izvanredno, je li to Ljuba Ršum? Nije, neko lepši. To je slogan koji je gospođa Bojana kreirala. Svaka vam čast. Smestit ćeš i u G51 i sve što poželi je na račun kuće. Evo, šefe. Šta imamo s očima? Od vetra produvalo me. Daj ovu kamilicu, stoji, nek skuva da se umije malo. Grand Hotel, to je taj mali biznis, a? Počeli smo skromno, ali rastemo. Lepo. Samo da znaš, ja svoje račune i hotelsku sobu plaćam sam. Dobro. Jel mogu onda da te izvedem na večeru? Ili izvedi ti mene? Može, ako mi popraviš auto. To ti je sređeno. Rade. Rade. Hajde, povedi gospođu šta se spetlja. Naravno. Izvolite. Alo, Mile. Kako ide, ima li posla? Dobro, dobro, batalite sve to sada, trebate mi hitno. Ovdje ćemo desno. G51 nam je apartman sa najboljim pogledom. Divno. Vrata otvarate karticom. Izvolite. Hvala. Za svjetlo također koristite karticu, samo ubacite ovdje. Što me boli glava. Hoćete da otvorim prozor? Da vam uđe mir iz borovine? Može. Kažu da on osvežava misli. Zlatibor je, znate, vazdušna banja. Ode vam je ruža vetrova. Super, sad bi voljela malo da odmorim. Naravno. Trenutak, gazda. Halo? Izvinite, jel jašete? Molim. Ceco, kafa. Evo. Izvolite, kao. Hvala. Halo, Bojana. Ćao, malo. Treba mi jedna usluga. Nešto je hitno, ali nije u vezi posla. Recite samo šta. Idi do mog stana i spakuj mi sve ono što najčešće nosim. Vidjet ćeš šta kad otvoriš orman. I svu kozmetiku, i laptop, i punjač. Zvoni dok ti ona gnjida ne otvori vrata, okej? Okay? Dobro, jel treba nešto da mu kažem? Možeš da mu lupiš šamar slobodno. Idi na kliniku i otkaži sve moje operacije. Kako da otkažem? Danice, pa nisam ja neurohirurg da nekome visi život u koncu zbog mene. Otkazuj i probaj da nam završiš onet. Da, znam za tu frku oko otkaza. Ne brinite, zvaću ga. Jeste vi dobro? Ja sam, kako si ti? Kako to mislite? Pa nisi juče bila na poslu, ali ti nije bilo dobro. Da, da, danas mi je dosta bolje. Čućemo se onda kasnije. Ćao. Ćao. Ko je?
Ja sam, izvinite. Stigla vam je oprema za jahanje. Gospodin Ivan je zamolio da siđete u lobi čim završite. Prijatno. Bože, šta mene snađe. Šta ćeš ti ovdje? Došla sam da ti lupim šamar. Ozbiljno te pitam, ne zezi. Si ti normalno? Izvini, ništa lično, ja sam samo glasnik. Bojana ti šalje. Zvala me. Zašto je tebe zvala? Zato što me nije prepoznala. A jel? Pa ja ću da je kažem pa ćeš dobiješ otkaz. Ne, nećeš. Jer još uvek ima šansu da se izvučeš. Možeš da je kažeš da je to bilo jednom s nekom tamo ili ja da je kažem da ovo traje već mesecima. Ja gubim posao, ti gubi ženu. Ne bi valjda rekla. Bih. Šta misliš, gdje je ona sad? Zavukla se negde, plače, samo da ne napravi sebi neku glupost. Aj, pomeri se da prođem. Zamolila me da je donesem neke stvari. Kakve stvari, majkite? E, to je tajna. Kaži mi, molim te. Nisam jahala 10 godina, a kao mala bila sam zaljubljena u konje. I ja isto. Nije isto, ja sam se za jednog udala. Znači, zavodim udatu ženu. Kako misliš zavodiš? Dobro, pokušavam. Kako mi ide? Ja sam mislila da ti promovišeš Zlatibor. A, to uvek usput radi. A mužu ne smeta da ti spavaš sama u divljini? Pa mnogo pitaš, izvini. Alo, mala. E, sve sam vam spakovala. Šta je rekao? Da mu se javite, hoće nešto da vam objasni. Ja sam upalila šamar. Nisam mogla. Nema veze. Kreni odmah na Zlatibor. Ako nagaziš, bit ćeš ovdje za sat i po. Važi. Ajde, vidimo se. Ćao. Problemi na poslu, a? Tako nekako. Nije mi jasno otkud na Zlatiboru. Ni meni. Ja ću da je odnesem stvari. Nećeš. Ja idem, ti ostaješ ovdje. Jer bi ti volila da se Bojana ja pomirim? Baš me briga da li ćete se pomiriti. Ja je nosim stvari. Idemo zajedno. Zašto komplikuješ? A šta, treba da ostane u Beogradu? Da. E pa neću. E pa hoćeš. E, neću. Hoćeš, hoćeš. Tebi 100 puta da odustaneš! A nemoj tako! Ne moraju svi znati da ti se udvaram godinama! E, stvarno si đavo! Ali neš ti mene tako lako slomiti! Ne, ne! Livadu ti ne dam i ne možeš da mi šalješ one svoje! A što, baba? Vidi kako lepe ljude dovodim! Ulepšavam i bogatim naš kraj! Bogatiš ti sebe! Ti mala, izvini, tebe svaka čast! A ti, đavole, da znaš ima da živim 130 godina samo da mi livadu ne uzmeš! Neće ovdje biti nikakav hotel. Neće hotel. Biće golf tereni. Ja ti golf ne igram i rekla sam ti, ispod 2 miliona nema razgovora. Au, mnogo je to. Kaki mnogo? Ti men pare, ja tebi imanje. Pa ti grad što hoćeš. Inače ima da živim 130 godina, pa ti vi šta ćeš? A ti mala, paz ne zalazi dublje u šumu, s njim prevarćete. Ja se ne dam, a ne dajte se ni vi. Što volim naš mentalitet. Tako temperamentne žene samo ovdje postoje. To kad se uskopisti. Nema, Bože, pomozi. Tako otprilike kao ti. Samo da znaš, bit ću i ja gadna baba. Ajmo. Zdravo, Božana! Ajde u zdravlje! I ne dolaz mi više s tom pričom. I zbog nje se nikad nisi ženio. Valjda. Kad je otišla za Ameriku, mislio sam da ću umreti. Ali ne umire se baš tako lako. Znam. Bilo je posle devojaka, ali ništa slično.
Uopšte ne izgledaš kao da si u braku. A kako to izgleda neko ko je u braku? Pa, deluje zauzeto. U pravu si. Prevario me. Mislim da ću da se razvede. Budi pažljiv. Ne daj Bože da se ovom Jaguaru nešto desi. Ne brini. Znaš ti koliko ovo košta? Nemam pojma. A bar jedno 50.000. Ivan bi nam tačno glave otkinuo da ga oštetim. Hoćemo li? Baš je lep dan. Jeste. Planina Milina. Da. Evo te, šta je ovo? Vuci, vuci. Polako. Polako, polako. Polako. Zdravo, momci, jesmo vredni? Evo, trudimo se. A gde je vlasnica tog auta? Ko? A žena koja se zvala da je šlepat. Nije nazvala žena, meni je Ivan dao ključeve i rekao da dođe po auto. A ko je vlasnik, nit znam, nit me zanima. Kakav Ivan, vlasnica tog auta je moja žena? Ne znam ko je tvoja žena, ja samo radim svoj posao. Kakav Ivan, šta pričaš ti? Ne znaš ko je Ivan Mićanović? Nemam pojma. Ne zna ko je Ivan. Čovjek drži pola Zlatibora, raspitaj se malo. Aj, vozi. Stavi mi naočare kasetu. Ne znam što ima ta Ivan da se bavi njenim autom. Pa pomaže čovjek, džentlmen. Oh, tih se najviše bojim. Kao pomaže, a ovom bi malo da pritisne. Ne fantazije. Ajde, okreni mi pojem. Evo. Zdravo, Bojana. Evo, stižem. Važi, vidimo se. Ćao. U šetnji je. Kaže da je sačekam u hotelu u Grand Tornika. Boga mi je otmeno. I šta ja njoj sad da kažem? Kako se njen muž stvorio sa mnom na Zlatiboru? Ne znam. Moram vas mislimo nešto uverljivo. Ne sme da posumnjam. Koliko ima odavde do Tornika? Vazdušnom linijom. Ne, konjima da jaša. Jedno 3-4 sata. Ćeš da idemo? Drugi put. Baš je lepa baba Božanina kuća. Jesi ti odrastao u takvoj? Ne, ali baba i deda su imali. Često sam bio kod njih kao mali. Si videla ono korito? U takvom je baba kupala. Pa kako si stao u njega? Bio sam nešto sitniji. Se još kupaš u koritu? Ponekad. Imam jednu u wellness centru odmah pored džakuzije. Ja ću u džakuzi. Onda ću i ja. Spremljuću kartu. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Imate li šta slobodno? Kako da ne. Pretpostavljam dvokrevetna s bračnim ležajem. Ne, daćete nam dve odvojene. Mi se čuvamo ništa pre braka. Naravno, poštujemo. Evo imamo za vas dve izuzetne, jedna do druge. 224 i 226. Evo, izvolite kartice. Molim vas, samo lične karte. Evo. Hvala. Fino je ovde. Baš su deskotsko. Mm. Marko, evo ih. Aj, pali. Izvinite, moram do toaleta. Uzmi moju ličnu kartu. Ne bih ja rekao da ti nisi jahala 10 godina. Znaš kako je to kad jednom naučiš, nikad ne zaboravljaš. Samo da se dočepam kreveta. Bojana! Ćao, stigla sam. E, hvala Bogu. Ovo je moja Danica, ona je instrumentarka i bez nje sam u sali kao bez ruku. Drago mi je. Drago mi je, Ivan. A vi ste taj Ivan? Molim? Priča se o vama. Šta se to priča? Jel si mi ponela sve stvari? Jesam. Danice, ostajete ovde ili se odmah vraćate za Beograd?
Pa bilo bi mi malo naporno da se odmah vraćam. Pa onda da nam se pridružite na večeri. To bi bilo divno. Što da ne? Ja ne mogu da verujem. U vašem stanu na njegov rođendan. Kažem ti da sam ga zatekla s nekom troljom i molim te, nemoj da mi persiraš. Dobro, Bojana, smiri se. Možda je bolje što se to sada desilo nego posle 30 godina braka i dvoje dece. Kao moje tetki. Šta je ona uradila? Ništa. Ostala s njim. Pa ja neću. Pametno. Nego, reci mi šta ćeš sad s klinikom? Adresno. Da sad će doktor Radonjić i Đokićeva preuzeti moje operacije, a posle ćemo videti. A ovaj Ivan? Šta s njim? Pa ništa, nego dobar je frajer. Ma, sad moram da odmorim od muškaraca, stvarno. Bravo si. Mislim da treba da se distanciraš od svega. Možda sam ja kriva. Ja sam toliko radila da sam mu postala dosadna, sigurno. Ženo, kako ti da budeš kriva? On je tebe prevario. Misliš? Naravno. Mi ne smemo se ponižavamo pred tim muškim gnjidama. Danice, što ja i ti nikad nismo otišle na kafu? Pa ti nisi imala vremena. Posao i posao. To je tvoj život. Pa jest. Koja sam ja budala. Izvinite. Ako se ne varam, vidio sam vas malo čas da jašate. Tačno, ne varate se. Interesuje me škola jahanja, pa sam te da spitam gde ste se prijavili. Ja sam vam samouka, ali imate flajere na recepciji. Hvala vam. Vi ste Zlatiborac? Pogodili ste. Ivan, drago mi je. Marko, delujete mi poznat. Nemate nikakve veze s Beogradom. Ma kakve, ne idem tamo. Poslovno i to na kratko. Verovatno ste me pomešali sa nekim. A vi ste na odmoru. Ne, ja radim studiju o starim zlatiborskim crkvama Brvnara. Najlepše su vam u Jablanici i u Dobroselici. Možete nešto više mi kažete o tom? Žurim sada, ali ako hoćete, pridružite mi se na večeri da razgovaramo na tu temu. A nadam se da neću smetati. Ma kakvi, bit će i dve prijateljice isto iz Beograda. Lepotice. U 9 može. Dogovoreno, vidimo se. Vidimo se. I, šta kaže? Ništa, ostavit ćete. Pa naravno da će me ostaviti kad ima ljubavnik. Marko, ostavit ćete jer si je varao. Ona mene nije varala, pa nisam ja od juče. Verovatno se vidio već godinu. Ko zna koliko ona to dugo planirala? Ma nije s njim, nije planirala. Rekla bi mi. A otkud onda on u celoj priči? Pa zadesio se slučajno kad joj se pokvario auto. Jel? A ko mi sam da javi na telefon? Pa radnik na benzinskoj pumpi. Jao, Danice, kako si naivna. Sad mi reci da je još Ivan i prijatelj. A zašto ne bi mogao da je bude prijatelj? Vidi, muško-ženska prijateljstva ne postoje. Nekad se pitam, da li vi žene uopšte možete budete prijatelji? Je li to nešto na moj račun? Danice, ne vrti se svet oko tebe. Žena me vara, to mi je muka. Ti mene razumeš? Sve te razume, Marko, pa ja sam medicinski radnik. Ti si, evo, na primjer, težak bolesnik. Božana, Boga mi traži 2 miliona. Koliko? 2. Ruku na srce, to je tržišna vrednost takvog placa. Jesi li ti normal? Treba babi od 100 godina da dam 2 miliona za livadu. 500.000 je mnogo. Ja sam već nudio tu cifru, neće da čuje. Zapretio je. Petre, ja tako ne radim. A kako radiš? Ivane, ozbiljni igrači su u ovome. Investicija od 30 miliona čeka babu da se spilu. Ako su ozbiljni, dodat će još 2. Ne dam babi 2 miliona i tačka. Rešava to kako znaš i umeš, inače smo problem. Every night I can see.
Boga mi sladakava i vezu. Jel skupljaš hrabrosti za večerašnje druženje? Jel će mi trebati? Pa, bit ćete sami sa dve prijateljice iz operacione sale. Držite se. To je neko posebno prijateljstvo. Znaš kako se kaže, sve što se desi u sali ostaje u sali. Neće ti biti lako s nas dve. Zato sam pozvao pojačanje. Pridružit će nam se jedan moj poznanik. E, baš lepo. Kažu da je veliki problem s tvojim kolima. Stvarno? Ostala si bez goriva. Ne mogu da verujem, još sam svratila na pumpu da natoče. A dobro, i meni se to desilo više puta, ali nikad na planini. Izvinite, ovo je za vas. Čestitam. Je li tebi rođendan? Ma kakav rođendan, ovo je neka greška. Nije greška, nisi bila na žurci pa sam donao da proslavimo zajedno. Je li tako, Bojana? Otkud ti? Znači, zajedno ste došli. A šta sam ja rekla? A nije hteo da mi da tvoje stvari dok mu ne kažem gde si, a posle me ucenjivao laptopom. Ti bez kompa ne funkcionišeš. On me voli na svoj način, on me voli... Idi bre, Žiko, prepade me. Slažu nam se glasovi, šta ću? Bojana, ja tebe volim. Videla sam ja kako ti mene voliš. Izvini, kad smo poslednji put imali seks? Pre jedno dva i po meseca. Pa ti si kriv za to. Bojanu Rađen, Marka Rađena i Danicu Ivanović da stavite pod lupu. Ko su, šta su, odakle su, kakvim su odnosima. Šta su jeli i pili, kako su spavali. Sve nas zanima. Hoću da zavedeš Ivana. Molim? On mi je jedini problem na putu da se pomirim s Bojanom, razumeš? Marko, ti čuješ sebe? Čujem, što? Odvodiš me, čoveče. Šta će tebi, baba, toliki milion? A meni ne trebaju, nego ove moje krave navikle da pasu na istoj livadi, znaš? A dobar je Ivan, i oć je on. Samo momčilo mu ne da. A ko je momčilo? Njegov otac. A što ne da? Nasleđe i prošlost su ti nevidljive sile, a mnogo su jake. Šta ako ima ženu i decu? Šta ako je ljubomoran ko pas? Šta ako je kriminalac? Ma ja uopšte ne razmišljam o Ivanu kao zameni za Marka. Jao, Bojana, toliko je očigledno ti se dopada. Ma ne. Ma da. Jel ima nešto za mene? Pa, kako se uzme? Hajde, ja nešto za 50 evra. Ivan je neobično zainteresovan za gošću iz apartmana G51. Čuje ga se. To neko ljubomoran? Nisam. E, onda te uopšte ne zanima šta ću ja večeras da radim. Znaš koliko ljudi čeka ovaj posao? Nama je svaki dan gubitak 50.000 evra. Pozdravi ih i reci im da me zabole i za njih i za njihove milione. Ti si Bojanu upoznao u jednom specifičnom trenutku. Možda je ona tada delovala dostupno, ali onda se pojavio Marko. I? I njih dvoje su na ivici da se pomire. I meni se čini. Video sam vas danas u šumi. Izgledalo je da je među njima sve okej. Nije još, ali bit će.